Dakle, ti si svinja. Jesi. Da, jer ti pušiš. Ja, pare, pa tako jesu. Poduše pušio sam u onaj mrak. Jel? Aha. Pa, moralo se. A što se pokazuje? Ja, moja drugarice, Mira, nisi mogu da dođeš do poginulih između dva rova do onog smrada. Još kad upeče zvezda, bre, uđe ti onaj smrad. U usta, u nos, u oči, u mozak, u san. Puši ih ovo levo i to nije. Samo da ti nešto drugo se smrdi, a ne onda trule, to onak angregom. E, to je tačno. Zato sam i ja počeo pušiti. Bog smrde. Ali evo sam više ništa ne smrdi. Evo sam da bežim, ali isjeba me kurije oku. Vremena. Najitoše Bogoje za svoja dva sina i pobratimom Savatijem. Ljudi moji, kad su me stigli, pa ja bi glavu izgubio da mi nije spaslo ovo moje kurije oko. Kako spasilo kad si malo preko da ti izjebalo? Izjebalo mi. Kako te sad spasilo? Ne pa spasilo. Ja sam to jutro imao muku snijega. A baba spasenija kaže, sine Anđelko, tu je najbolje liska sirovog kupusa da umotaš da izvuču. Gde da nađeš sirov kupus kad mu vreme nije? Sete se ovo urodljiva babasića bacila glavicu kiselog kupusa negdje iza kuće pre nedelju dana. Najdem tu glavicu. Ljudi moji, smrdi. Dlake iz nosa odpadaju, ali... Računam, ako će da pomogne i ono što smrdi miriše kod sveće. Zasem opamki, zasem čorapio, nije već ništa bolje da osjećaju. Motam palac tom, tom liskom kiselog kupusa, navučem čorapio, opamki i sad kad su se ovi sagli, da me dokreće. Zasprdaj moj kupus. Oni pomisli se da nešto slučajno ja nisam ispustio u čakšine. Digo se se i pobega se, mamica. Druže posta, samo ovaj deo poslednji gde on ispušta u čakšine, ja ne bih uzvaničan zapisnik. To je ipak prejudiciran. Kogi predjurcelj? To je bilo kad mi stigli. A ne, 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 i da mene ga vrcnem, kad u te momentu neki 5-6 poludavljeni šlavova, kada vidiše, figošte ruki da se predaju, i ja, ne ovladino. A si dobio medalje? A tako izgleda. Tako izgleda. U kojoj si jedinici bio? Rimska divizija, prvo poziva, i ne nam Pavle Jurišić, šturm! Poznavali ste? Nemac koji nije bio Nemac. Srbin koji nije bio Srbin, to samo kod nas ima. Znaš ti ga znam? Znalo sam ga, Anđelko, ko zlu paju. Što? Zbog njega bi pogibe brat na Kajmakčalanu. Brat? Kako se zvao? A ne može ga, znaš ti. Milentije Ivković. To ti bio brat! Mile, Mile! Mi smo ga gledali pre koda nam je dete, kuda poslaše na ratište. Učitelj rođa, rodom iz Nadalja. Za ovo malo, gledaj, Milentije, malo, neko neko po vašim bolestima, bre.